O антологии беше довол режисер Слободан Бодрожа, у чијеј режији виведени два драми за скнишки, директорка новинско-видавателне установи Руске слово Мартица Тамаш, една зус авторкох докторка Людмила Попович и одвичателни редактор видавателне делности Руского слова Микола Шанта. Презентација била барзо успешна, мали сме и гост на презентација пан Стеван Бодрожа, режисер познати сербски, беше довал барз инспиративно, пани Людмила тиш барз беше довала, добре, бо вона најлепши позна само проблематику, а ја баш довал охевтим, цо тримам, же важно за нас руснацох, тот аспект повязувања украинской и сербской култури и земји ту, бо на тот способ, же руске слово видаваш тей книжки, ми у ствари покончили тоту функцију, же сме були мост помеѓу два култури и ми ту дзешкаљ и гледаме своје место под слунком у за кризу тих двох култура. На концу промоцији студентом и особом, котри прекладали драми у антологији на српски и на руски јазик, придати и по прикладник книжки.